Sala Kulturno-obrazovnog centra Šid bila je ispunjena do poslednjeg mesta ljubiteljima pozorišta koji su došli da subotnje veče provedu u opuštajućoj atmosferi uz humor i osmeh na licu. Jelica Brestovac, glumica iz naših krajeva, jako dobro poznata šidskoj publici, izvela je svoju kabaretsku monodramu pod nazivom Tražim muža. Naš čuveni veliki Duško Radović je pisao iz čuvenih ženskih razgovora su to monolozi koji sam ja na specifičan način objedinila u kabaretsku predstavu. Dakle, ima muzike, ima plesa, jer smatram da je ples negde onako bitan faktor zavođenja i to je nešto što, pošto se predstava zove Traži muža, onda obično se isključivo dame odazovu misleći da će im dati neki poseban recept za traženje muža, a onda sam ja uvela i taj ples koji može da bude onako lep i primamljivi za muško oko. U svakom slučaju, predstava je dinamična, igram 7 različitih žena, režiju potpisujem ja, imala je više od 50 izvođenja ova predstava i putujem i po inostranstvu i nekako gde god da gostujem, ljudi me zovu još koji put da odigram, što mi je naravno veliko zadovoljstvo. Koja je od ovih 7 žena najrazličitija od onoga što ste vi zapravo i koja vam je bila najveći izazov? Jaj, to je dobro pitanje. Sad kad vam kažem komentar moje prijateljice s kojom sam se srela posle 20 godina, a sa kojom sam studirala glumu i koja me znači poznaje od tih prvih glumačkih koraka i naravno i družili smo se i kad je pogledala sad nedavno ovu predstavu, rekla je to si ti. Ali to je značilo svih 7 likova, odnosno naravno ne možete vi imati sve te karakteristike, ali ono što je negde možda meni manje blisko, ja sam prilagodila sebi, naravno posmatrajući druge žene u svojoj okolini, sve je naravno malo pojačano, karikirano radi samog umora, ali ja mislim da ovde mnoge žene mogu da se prepoznaju. Pored glumačke igre, muzike i plesa, u predstavi je saradnja i komunikacija sa publikom imala svoje posebne draži. Inače, Jelica Brestovac je glumu završila u Novom Sadu u klasi profesora, takođe naše sremice Mire Baljac. Igrala je u filmu Charleston za Ognjenku, još nekoliko monodrama, našim serijama i u pozorištu.